Mogu da vam kažem da je urađen nekategorisani put u selu Jalbutina i oni takođe imaju kružni put sa prilepcima i tim sukacima levo i desno. Potpuno ista priča. Mnogo njih prezadovoljno, mnogo njih i dok su se radovi izvodili su jako dobro dočekali izvođače radova, ali je bilo i onih koji imaju prigovora. To je jednostavno tako kod nas i u našem mentalitetu. Pripremamo se da posle pasjača i sinje glave, fizički je to, da vam kažem, samo negde oko 1200 kubika asfaltne strugotine koja će biti sipana na tom putu. Selimo se za gornju držinu manastir Sveti Nikola. Opet ozbiljna deonica od 2,5 km. Deonica na koju nije reagovano, pa ili da ja koliko pamtim, više od 15 godina. Skoro je nepristupačna za ljude koji žive u tom manastiru. Manite seljake koji imaju potrebu da stignu do svojih imanja. Uradili smo, počeli smo put da radimo za Berovicu, tu nas je opet kiša omela, jer je to takav teren da i posle skoro najmanje kiše kamionima ne može da se tamo pristupi. Kao što treba se završi put do sela Zaskovci, on je urađen negde na kilometri 500-600 metara, ostalo je 700-800 metara. Iz prostog razloga, obilne kiše, veliki nivo Toplodolske reke, ne postoji prelaz preko reke i moramo se čekati da voda padne i da završimo sve to. I naravno, u planu su još sve ostale mesne zajednice, kako i reagujemo, i Cerova, i Prasnice, još dva sokaka, i mnogo potreba. Ja verujem da ćemo vi brzo realizovati ugovor, ako nam vremenske prilike dozvole.